Možda samo drugi da put. Pitam kako ste proveli ovaj lep dan. Ovaj lep dan u šetnji po gradu, grad je lep, devojke su zdrave, dobre, u iščekivanju sutrašnjeg dana smo pozitivni i očekujemo samo pobedu, naravno. Svi su zdravi, pravi, nema da. Nikakvih problema. Nema, nema, za sada je sve u redu, dobre su devojke, poslušne, odmaraju se, ručaju, treniraju i to je to. Nadam se da će tako i ostati. I ja se nadam isto. Drago mi je. Hvala vam, idemo na ručak. Podsjeti me šta to beše ljubav i var na tren biti.